Lirski dnevnik. Autor Vojkan Đurđević. Ti se zabavljaš u vodi koja se sa njom meša i žvaćeš prepeo svog koštanog zapisa. Na planeti čudnijoj nego što se misli. Ti samo od nje živiš i sreš bez predaha. Na njenom pomilovanom licu žig gorkog pokajanja dimi se. Zamajac na vrtešci bola koji unutra kuca. Neostvarena želja na mestu koje još zauzeli nismo. To je moć da se tuguje. Uprko svojoj srećnoj suštini i klevetanje slabih reči u večito tužnom srcu. U ime jednog ritma dva srca u ustima okani nas se uspomeno na pogrešnom položaju. Ne gasi poslednje varnice njene igre. Mnogo prilika smo imali da je shvatimo samo jednim dodirom. Dok se neprestano produžuje u prošlost, baš kao i u budućnost. Da li iko pamti datum njenog prvog plača i prvu reč koju je progovorila kao što ona pamti naše rođenje? Ona će nas svaki put ogrejati i pročistiti od nagomilanog sopstvenog pepela. Sa njom nakon svega u datoj reči još gori njegova vatra. To je pesnik. On će je jednom kazati pesmom samo ako ga prethodno ona opeva. Zbog nje će svako u budućnosti u oči prošlog vremena gurnuti prst sadašnjosti. Ona ne pravi senku i zašto bi, kad posjeduje sopstveno svetlo. Sa njom između četiri dlana cedimo sokove iz korena nebeskog bilja i dišemo umiljati miris utehe. Pohvala svakom ko zbog nje sa vrha skoči, svakom ko klekne ispred sebe sam na svetu i o njoj peva. To su oblaci koji staju u oči i tope se u darove vode. Nešto čemu ne dolazi kraj, to je neupadljiva i uvek prisutna mogućnost da se vratimo na mesto u sebi, gde smo neprestano bili srećni. Tu se legu reči koje ćemo dotaći, početak jave jednog minulog sna, plamenu nama prepoznat, dnevnik svakodnevne vatre, jedan veliki prasak vidljiv samo nama dvoma.